Ovo je Tutinka, Đana Numanović, najmlađa učesnica treće međunarodne konferencije o mentalnom zdravlju. Ona je kao predstavnica omladinskog odbora UNICEF-a otvorila pomenutu konferenciju, a danas je sa nama podelila utiske, planove, ali i važnost mentalnog zdravlja u savremenom društvu. Prije par dana sam otvorila konferenciju o mentalnom zdravlju koju je UNICEF organizovao u Beogradu. Otvorila sam je sa ministrom Zlatiborom Lončarem i direktorkom Dejanom Kostadinovom i Fabijom Skanom. Na toj konferenciji govorila sam o mentalnom zdravlju i zašto je to zapravo bitno za decu i mlade. Kao članica UNICEF omladinskog odbora trudim se da se moj glas čuje. Naročito me zanimaju teme mentalnog zdravlja, klimatskih promjena i obrazovanja, tako da se trudim da se moj glas što više čuje jer na nama mladima svijet ostaje. Nadam se da ću napraviti neku promjenu da bi se o mentalnom zdravlju više pričalo kod mladih, zato što ta tema nije toliko zastupljena u školama, a također ni u običnim razgovorima mladih. I nadam se da će biti što više zastupljena. Đana, šta je ono o čemu si pričala prisutnima na toj konferenciji, obzirom da je bio dan mentalnog zdravlja? Pa ja sam pričala o uslovima dostupnosti mentalnog zdravlja, zapravo kako da se mladi najlakše obrate profesionalcima i kako da nekako otvoreno pričaju o mentalnom zdravlju. To je bila moja tema. Koji je to najlakši način? Pa najlakši način je da za početak se taj problem prihvati i nekako da mi shvatimo u čemu je problem i da se mi što prije obratimo nekom. Da li to bila neki psiholog u školi, da li to bila neka prijateljica, roditelj, nebitno, samo da ne držimo to u sebi. A što misliš, zbog čega ćutimo o tom problemu? Pa tu postoji ta stigma i nekako mislim da mladi misle da će neko da ih osuđuje ako imaju neki problem, da li to bila anksioznost, nebitno, bilo koji mentalni problem. Mislim da oni to drže u sebi zato što misle da će ostali da ih osuđuju. Da li ti sa svojim vršnjacima razgovaraš na tu temu? Pa baš rijetko, nekako ta tema uopšte nije zastupljena u našim razgovorima. Zbog čega je ti ne pokreneš? Pa nadam se da ću uskoro to nekako pokrenuti, jer stvarno smatram da je bitno. Đana kroz svoj rad i angažman predstavlja primjer mlade liderke, a njen doprinos zajednici nastavlja da raste kroz projekte i aktivnosti na regionalnom nivou, na čemu ova vredna gimnazijalka aktivno radi.